Ćao, ja sam Mihajlo Ristić i danas ću odgovarati na pitanje zvezdaša. Pam 011. Na fudbalu ortaci nose dresove Mesija i Ronalda, a ja ispašem belu majicu ispod dresa i bude rile. Otkud ti taj styling? Pa u suštini to je sasvim slučajno, ali generalno ispod dresa uvek moram da nosim neku majicu. A opet s druge strane, ako to neko primeti, ako na taj neki način pokuša da bude kao ja, naravno da mi imponuje i drago mi zbog toga. Drugo pitanje, Sarko Smotanko. Šta si emotivnije proživeo? Suze uz ponosan budi posle javora ili plavšinu novu frizuru? Pa, obe stvari su me poprilično pogodile. Jedina razlika su te neke emocije, jer uz ovu pesmu i sve što se desilo uz ponosan budi, tu je neka neopisiva radost, a sa druge strane, ova plavšina frizura, to je poprilično šok bio za mene, ali preživeo sam. Dinčić 01. Da li te je Gruja nekada pitao za savjet u oblačenju? Pa dešavalo se, ne mogu reći često, ali bila je situacija. Ponekad se desi da čak iz mog ormara uzme neku celu kombinaciju, nešto on smisli, nešto mu ja pomognem, ali kako se oblači, mislim da dobro utiče na njega. Vuk Majstorović. Da li još uvijek čuvaš prvi dres Drulića i kakav je osjećaj kada danas vidiš nekog klinca kako nosi tvoj dres? Pa nemam, nažalost, taj dres Drulića jer mislim da ga je mama bacila jer znam od kad sam ga dobio da ga bukvalno nisam skidao, bukvalno se raspao na meni, tako da ne znam šta se desilo sa njim, ali okrivit ću mamu. Meda Here, valjda. Kada odapneš levicom, da li se prečka 30 ceo dan ili skrati sebi muke pa se odmah polomi? Pa iskreno ne znam šta bih rekao na ovo pitanje, ali trudim se da to sve ide u okvir gola, a sad za ovu prečku da li puca ili ne, ne znam šta bih rekao. Veljko Fake. Kada bi igrao 2 na 2 protiv Mesija i Ronalda, koga bi odabrao od saigrača da igra u tvojoj ekipi? Pa mislim da bi Gruja i ja to rešili, ali vidjet ćemo valjda nekad. Filip Janković. Kada ćeš pred celom slačionicom da predeš elaborat iz geomehanike? Pa u suštini, ja o svemu tome znam samo da pročitam ovaj naziv. Generalno nemam pojma šta se tu radi jer nije moje. Ali eto, bar izgledalo da sam malo načitaniji. Vučko Srb. Farbao si bradu tamo negde u decembru, neka opreka da ili? Pa ne, mislim, na tu ideju sam došao više iz dosade. Bilo mi zanimljivo nešto provjerim na sebi. Mislio sam da je pravo rješenje bilo da ofarbam bradu, odnosno da izblehem. I eto, na kraju mi se svidjelo i neki taj period sam nosio, ali generalno je postalo malo dosadno, ali vratit ću se nekad opet na to. Džemica, hihi. Odakle dobijaš inspiraciju da praviš takve frizure? Pa, kosa generalno mi je Ahilova peta. To mi je slabost i previše možda pažnje pridajem tome, ali da praviš takve frizure, ne znam kakve su, ali s obzirom koliko se trudim, mislim da mi ne ide baš najbolje, ali nastavljam. Velja 091. Bio si levi bek, krilo, centralni, defanzivni, ofanzivni vezni. Da li Stole ekonom treba da se brine za svoju poziciju u klubu? Pa, ja više pucam na terzinu poziciju, ali ako treba i ekonom, zamenit ću Stole, to nije problem. Dobio sam još par pitanja sa aplikacije Terena na koje ću upravo odgovoriti. Koga bi voleo u play-offu za Ligu šampiona? Pa ja se iskreno nadam što slabiju ekipi da nam olakša taj ulazak u Ligu šampiona, nadam se, ali vidjet ćemo šta će biti. DKCZ, ko je najozbiljniji u ekipi? Pa ja bih rekao pomoćni trener Sale Petrović. On mi je nekako onako uvek mrgud, ali u suštini dobar čovjek. Kristaps Porzingis. Kako se Savo snalazi sa violinom? Pa mislim da su svi to vidjeli. Mislim da mu odlično ide i da mu savršeno pristaje uz taj neki njegov izgled. Najzanimljivije pitanje mi je postavio Pam 011.
Na fudbalu ortaci nose dresove Mesija i Ronalda, a ja ispašem bijelu majicu ispod dresa i bude rile. Otkud ti taj styling? Ti ćeš dobiti nagradu od Crvene zvezde i MTS-a.